Ko večeras Marina Visković u Kotoru, nikada atraktivnija bih rekao. Premazišla si sebe. Rekao, a Bože, ako neko zna, to ti znaš. Pošto si mi ispratio da svim mojim nastupima ovdje u Crnoj Gori, naravno moje zadovoljstvo, ja se uvek obradujem tebe kad vidim, ali drago mi je, sam atraktivna večeras. Pa. 10 plus. Hvala. Nadamo se da momak nije ljubomoran, vidjet će potok. Pa šta mi fali, baš sam super. Ti večeras ne samo da si na mom terenu, nego čak u mom gradu, a mi smo ovako ljudi vesele prirode, pa si odabrala dobar repertoar, hoće biti zabavnih pjesama. Biće, naravno, možemo poslije zajedno da ga napravimo, da zapišemo, da mi pomogneš malo, da vidim šta ovdje ljudi baš ono vole. Marina, ti lomiš muška srca, ali ženska pjesma je odlično prihvaćena od strane publike, moraš priznati. Jeste, stvarno, vrlo mi je zanimljivo, onako, pošto stvarno mene devojke vole i dolaze na moje nastupe i onda sam ja njima poklonila tu žensku pesmu. Inače, ta pesma nije na mom novom albumu koji se zove Klub Utehe, koji je izašao neposredno pred tog Pinkovog festivala na kojem sam ja inače učestvovala, tako da je ta pesma zaista poklon svim mojim ženama. Marina, žene su sujetne danas, jedna drugoj ljepotu ne oprašta, ali sada dok sam bio u ovom kafiću, svi mi kažu, Božo, hoćeš i snimati Marinu, kako je zgodna, kako je lijepa, pa pretpostavljam da ti prija pažnja i ti ženski uzdasi i pogledi koji te prate. Pa naravno, naravno da prija, mislim, jako mi je drago što me prihvataju tako i stvarno sam ponosna jako i mnogo sam srećna zbog toga, stvarno. Bilo bi sada nešto glupo da kažem da mi ne prija, uživam u pažnji moje publike, stvarno. I žao mi je, evo što je ovdje moj najmlađi fan. Koji ne može da uđe. Koji ne može da uđe večeras na ovaj moj nastup i na taj koncert u Maksimus, ali koliko još godina da čekamo? Pa evo, ne znam, ja poslije 9. trebam da krenem, da probam ući na nastup. Evo, još jednu godinu tako. Pa izdržat ćemo još, možda još jedan album da on dođe, da. Znam ove sve pjesme. Evo ovako, dokaz da najbolji idu sa najboljim mjesta i saradnja sa Ognjenom Amižićem, jel tako? Producent najbolji. Jeste, Ognjen je, ja zaista, sa mnom su svi skoro sarađivali, autori u našoj zemlji, ali ja moram Ognjena da izdvojim. Mislim, on je u tome novi, ali je jako talentovan dečko i stvarno je, nemam reći za njega, toliko je inteligentan i dobar i organizovan, kao i Marko Kon i svi inače ljudi koji rade u studiju 3000. gde sam ja inače snimila moj album, tako da ovom prilikom stvarno ne znam kako da im zahvalim na toj pažnji i na energiji koju su mi dali, naravno tim lepim melodijama i tekstovima, tako da pozdrav za moj studio. Inače, posljednje istraživanje je pokazalo da je Amidži Show najgledanija emisija u Crnoj Gori, tako da ti nemaš... Posljednje istraživanje isto pokazalo da je pesma Kavez najslušanija sa još par pesama, tako da ja sam zaista ponosna na tu činjenicu, a što je Ognjen najgledaniji, to me ne čudi jer i realno... To je tako. To tako mora da bude. Pjesma pogrešna, je li bilo puno pogrešnih ljudi u tvojom životu? Kako si ih se riješila? Pa u ovoj mojoj pesmi ja sam nekima pogrešna, ali čim sam ja nekima pogrešna, onda su i oni meni pogrešni. Vrlo je ozbiljna pesma i ta pesma definitivno nije neka pesma koju sam ja uradila da bi to, ne znam, bio neki hit ili da bi ja... Nije atraktivna, hoću da kažem, ali je prelepa i ja sam jako ponosna što inače... Pevam tu pesmu. Tu pesmu je inače pisao Mladen Pecović koji sa mnom večera svira u Maksimusu gitaru. Isto talentovan, jako dečko. Tako da hvala mu, mislim, na toj pesmi. Ja sam prezadovoljna što imam tu pesmu. Marina, izjavu koju sam vam pročitao malo prije. Tvoja izjava, naravno, bila mi je interesantna. Dugo sam bila nesrećna u ljubavi. Pa da li ti misliš da se muškarci danas plaše da budu sa tako atraktivnim curama? Da su kukavice, možda? Pa jesu, sigurno. Ja nemam sad nekog više, ja sam već u vezi onako dugoj, tako da sam ispala iz fazona skroz. Meni, mislim, niko ni ne prilazi, ali mislim da se generalno muškarci plaše malo nekako onako uspješnih žena. Ne kažem mene da se plaše, nego... Ne znam, ne znam koji im je problem. Moram doći tek sada da izučavam na fakultetu. A djevojke ostavite momke, a mislim da bi ih oni ostavili i da nisi rekla. Zbog čega se žene tako pomame tokom ljetnih mjeseci, što misliš? Pa ne znam, stvarno to more. Klima, pa klima to, svi su slobodni.
devojke u srednjim školama su već na raspustu, očekuju neku avanturu, nešto se desi, šta će se pričati narednih godina, tako da je sve to negde normalno i sve to ide sa godinama. Pa jeste sa godinama i ja nemam ništa protiv toga, tako da eto devojke koje hoće da ostave momke, nek ostave. Ostave, da. I ovako, nakon te ženske pjesme, hoće možda vi neka muška pjesma? Muška pjesma je, pa ne znam, imam ja dosta zanimljivih pesama na albumu. Imam jednu pesmu koja se zove Žena, ali ona je isto muška pesma. Za muškarce pa spotove. Spotove, neka gledaju, neka gledaju.